Jeli ti da to zajbancija sve. Da, kao da mi... Da. Vidimo se ujutru. I kad dođu ti nadležni, zove te me. Ajde, obezbeđenje, unutra u spavaću. Da, da. Znači, ti ako tako uzimaš reč da mi i takve stvari govorio, boj da spavaš. Da. Smeće jedno, usrano. Ajde, ajde, nevaspitano stvorenje. Ajde. Ajde. Šta pričaš ti? Šta ti pričaš, buce da bi otvara usta? Sti lud, čoveče. Bre, ledi tu i spavaj, debilčino jedno. Ajde, bre. Šta me boli kurac? Ne, boli me kurac. Jedno malo, usrano. Otvaraš usta da bi to rekao da bi me vređao. Ja ti serem po ustama. Ja tebi se serem po ustama. Smeće jedno, malo, smrdljivo. Veliko govno si ti. Jebe li te usta ja? Ajde, još malo vređanja. Ajde, debilčino, ajde, ajde, debilčino, ajde. Vređaj. On priča, on samo leži ko neka žena, ko žena neka samo gleda. Da, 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 da. Ženo jedno. Da, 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 da. Ali ja nisam otvorio usta da bi te psovao, ti jesi. Ženo jedno, samo pričaš, laješ vuda, ženo. Lajem, lajem. Ženo usrana mala. Prelepa sam žena. Ženo jedna mala usrana. Vidi ovog ludaka. Ženo jedna mala. Ti si jedna žena mala. Ej, ženo jedna mala. Da, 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 da. Pederčina. Nevaspitano stvorenje. Nevaspitano stvorenje. Idi spavaj. Idi spavaj. Idi spavaj, nevaspitano stvorenje. Nevaspitano stvorenje. Ajde. Ajde, funjaro, idi tamo lezi u tvoj buđavi krevet. Idi kradi jaja, Teodori, kao što... Ajde, bre, ajde. Ajde, beži. Beži, nevaspitano stvorenje. Dva metra si visok, nisi odrastao kako treba u tvojoj glavi. Ajde, još psovka, ajde, ajde, ajde. Ko je prvi koga napao? Čovjek se budi i psuje me bez razloga. Ajde, ajde. Da, lajem, da, lajem. Moj drug Uroš ima... Dakle, ti znaš ko je koga udario? Izvini, mojim te vidio sam facu Urošom i pogledaj isto ti. Otvori tvoje oči, možda si visok, možda ne vidiš dobro ili kupi naočare. Smrdljivo govno, malo. Pa, jesam manje govno od tebe, to je sigurno. Lezi i spavaj tamo. Visoko stvorenje, nevaspitano. Uspalo bi ja tebe, kralju. Da, još pretim, ajde, preti, preti. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, vređa još malo, ajde. Ajde, idi popuši cigaru i smiri se, pa idi spavaj posle. Debilčino jedna. Smirio sada. Plašim se, drhtim. Kako su ti ludi, kao da se ja plašim od tih budala? A? On ima predan mi, kažem, otkinu ti glavu, ja mogu, isto to kažem, on se, je lud? Da. A inače, bijem se ko žena, ja ću ti otkinuti rukom. Kakvi debili, svi što mi rekao, nisam mu ništa rekao, odmah me psuje. Tebi sam rekao. Meni, jel? Da, kad već... Kralju, znaš da me ne možeš provocirati. Znaš ti, kralju, da li si ti svestan da ti me ne možeš provocirati? A šta si rekao već ovih zadnjih 30 sekundi? Da si smeće. Da. Smeće ko govara, samo leđe. Nisam govaro, nego sam rekao da moj drug Uroš ima otečeno oko. A ti ako ne imaš problem sa vidom i ne vidiš to kada veš, to je tvoj problem. A šta moj drug Uroš nije? Nije, ti ga ne znaš uopće koliko ja znam. Dakle si došao si iz nekog... Nikog skoro nisi znao, niti ja znam kao si ti prego što je došao, njega sam znao. Čut smeće, ajde. Ajde, idi tamo puši cigaru, ajde, smiri se. Takvi pa, nekao ti ne mogu isprovocirati ovdje. Da, pa već si isprovociran. Već si, i ti se dereš, ja ležim u krevetu normalno. Kako sam ja kad sam isprovociran? Da. I bi ovdje ovako, ovako bi ovdje ležim. Ajde. Tražio zube. Ajde, imitiraj me malo. Kako sam ja kad sam isprovociran? Da. Tražio bi zube. Dečko. Ne možeš ti mene isprovocirati. Ajde, ajde. Njuška jedna koja samo ovdje ogovara ljude, ide. Da, baš ogovaram, baš ogovaram. A plašim se tebe, drhtim, znači plašim se da ne prdem kad prođeš pored mene. Pa Pavel, ti si izbegao iz prostorija, ne ja. Ja ležim normalno u krevetu, držim ruku, isto kao što si pre pukao. Sad mi preti još. Ajde da pevamo zajedno. Aj neku lepu pesmu, ljubavnu onako, ajde. Daj mi neku pesmu, ljubavnu, Saško. Aj od Marije Šerifović, molitva, ajde. Da se spojimo uz neku pesmu. Budalo jedna.
dobro, onda ništa. Znači, konkretno. I diskretno. Sad imam dve osobe da jedem. Viš Urošu je ovako na ovo. I on mi govori kao... Šta oni mogu da znaju, nisu bili tamo? Ja ne mogu biti. Spatka. Spletkaroš. E, to je on. Kapiraš ti? E, čekam je on, kad ću to kažeš. Pa to je to, brate. Šta ti kažem? E, to je on, brate. Samo gleda nešto on. On zna koga treba. On zna koga treba da se izbaci i ko treba da dobije kaznu. On. Smeće jedno obično. Kako ne volim takve ljude, brate. Da li je moguće da postoje takvi ljudi, brate? On će mene isprovocira. Smeće jedno usrano malo.